Koliko mi je lijepo s tobom. Ozbiljno. Zato što je misteriozno slatko, šta? Tako i treba bude. Sada sam to rekla. I da ne znam stvarno niko razlužala, ona ti išla vrati, to je to. Koja je ludnica. Ne. Pa dobro, imaš stanje. Vjeruj mi. Ma ne mislim u to, nego mislim za ovo. Kažem, samo sam joj rekla, ona je otišla. Kažem, imaš, Ma ako želiš da. neki da pričaš o tome i da... Ma naravno. Ma ne, ja generalno neću da pričam o tome. U suštini više neću pričam ni o čemu što se tiče mene same, razumeš, moje neke intime, zato što vidim, brate, da je to sve ludnica. Evo danas, banalan primjer, htjela sam da obavim jedan razgovor sa Ljubom, zato što žurka kad je bila u petak, prije nego što smo izašli, čula sam da nešto o meni, znači ja sam na svom krevetu, on je na svom. Znaš, ne može mene da prevari, brate, nisam gluva toliko, brate, i operisala sam krajnike zbog toga, razumeš, da bi čula, smetali mi, brate. I ostalom, blizina je bila nevjerovatno blizu i ne može da me ubedi, brate, da nisam čula to što sam čula, razumeš. I Darija je donekle krivo što smo se mi pomirili, pošto sam ga ja izdala u petak posle žurke, rekla šta sam imala, šta mi je na srcu i stvarno mi je bilo loše, bolje, u smislu jer sve sam sa srca skinula što me opterećivalo. Rekla sam mu sve što sam svakim danom slušala sa svih živih strana, koje nebuloze i tako dalje. I onda u tom smislu sam se ja stvarno rasterećenije osjećala. I onda mi je mnogo bilo lakše što mi nismo pričali, brate. Jer on od ničega napravi tortu, razumeš. Onda mi je padalo i na pamet, brate, šta priča Filipu, razumeš, bivšem momku. Znači, nebitno, ne želim da sad ja u njegovim očima padnem zbog jednog razumeš. I koliko je zao i podlo, brate. Ne znam da si ti bio tad u WC kad je on pokušao mene da poljubi, to demantuje, naravno. To je bilo prva žurka ili druga. Prva. Kad je, znam da je Filip bio, možda i mali Filip i još jedan, ne znam da li Jaki, ne znam da si ti, šta i ja. I jedan iz Vedete Granta. I jedan iz Vedete Granta. I on je pokušao da me poljubi, ja sam skrenula glavu. I rekao, šta je? Tlači se kao neće da se, u fazonu neće biti sa mnom. Sam smjela se, rekla sam ima vremena ako treba da se desit će se, razumeš, kao što čemu žurba. Inače me predstavljao svim tamo za Granu da sam u devojka. Nemoj da se brukamo, ljudi. I nemoj da se brukamo. Ja to kažem, ja nikog ne diram, čovječe. Pa vidiš me valjda da zujim ovdje, onda da bežim od ljudi. Nemoj na takav način da se... Pa evo, ja sam se totalno povukla, pričam s njom. A što se Jovane tiče, ja neću reći više da kažem. Ja znam moje mišljenje, znam činjenice. To je kuhinjica. Ćao, kraj. To je kuhinjica, da. Veruj mi. To je ta kuhinjica. A evo nas dve... Zašto ja pričam s njom? Zato što najnormalnije diskutujemo o situacijama. Ništa loše. Ne, nego znaš što mene povredi? To priča Tarot. Ja sam mali debil Nenad koji veze s mozgom nema. To je tvoj prevod. I meni će neko... Niko ne misli tako. Dozvoli, kao što ti recimo tvrdiš neke stvari, ona s obzirom da te gotivi. Ja ne kažem ništa loše za to što ona tvrdi. To je njeno mišljenje. Ne. Znaš zašto ona to tvrdi? Zato što sa strane možda više vidi. Kao što si ti sad ova situacija po tebi stvorena, ali ne zahvaljujući njoj, nego nekom trećem. Tako isto nam vidi mnoge druge stvari, ali ne možemo svi biti svakog momenta svi na istom mjestu. Ma normalno. Iz tog nekog razloga, s obzirom da te gotivi, ukazuje ti na neke stvari, a ne da ti ono nešto naređuje ili nešto, jer mi smo danas tako pričali. Jeste oboje inteligentni, oboje ste normalni ljudi, nemoj da se brukate, brate. Nemojte. A ja ne mogu... Jesi stvarno, malo je ovdje normalnih ljudi, nemoj, ljubio sam. Tako i stalno tako da vas vidim. Pa tako je. A nemoj, šta se... Najlakše je bla, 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 džab, drugi se slade na to. Ma, nije to, bre. On je danas pokušao da se približi. I sad ono.